to. Šta ti treba, Botanoviću, još litar krvi da ti dam samo. Ne. Koliko si sistema vezao, majke ti? Desetak. Desetak za zadnjih 10 minuta. Češ gumicu? Da. Pa tri si skinuo sa štapa, bre. A voli gumice da koristi, evo, znači je. To je. Imam ja gumica 200 kući, oni za, od šargarepe, od mladog luka. Mali, šta ti radiš? Hvatam. Igram košarku, a to iskače. Ajde, Botanović, ajde, Botanović, treba sutra ići na takmičenje, nećemo se montiramo cijel dan. Kući kada ćemo na ulici vezati. Šta vezuješ? Uvijek gledaj što košte napada plovat. Otera si ga. Šta vezuješ? 7001 i 7038. Brat, ko? 7001. Samo to? Samo to. Ovaj drugi nema težak. Čuješ što još nisi ispravo? Gde su ti plovci oni, Jovane? Ne znam gde mi kutije. Da nisu u ovoj crnoj. Hajde vidimo, proveri. Nisu tu. Tu su oni tri. Nema više gumice. Oni tri. Oni tri, ajde otvori. Evo. Pa gde su ostali? Tu batke na veza sve. Mora da nađemo sponzora i za plovke sve. Šta je bolje, kešta ili... Evo, sve sam vidio, ali da se sa... Kešta sam kupio. Sa markerom piše po ovome, znači... 4,5 petice. Ima to ćeš sad, ove. Koliko imaš za peticu? 4,5. Mogu još jedan. Znači, sa vladu si plovak i feeder, šta je sljedeće? Black bass? Sljedeće spin. Spin, a? Možda black bass. Black bass, pa možeš i fly. To je. Ti bacaš i makaš. Sada će ovaj mali. To je još jednost. Nema više batka. Veži, brate, i taj još jedan, majko. E, pao ti najlon dole, vič. Dobro. Vučeš ga do tamo, si ga odvukao sad. Nisam valjda. Jesi, majko. Nisam. Jesi, evo. Kako nisi kad je otišao? Pa dobro, samo tu. To? 7 metara. Nema veze, to je maver, gazi. Gde ti je taj VMC najlon, majko? Pa... Kući. Ma kući. Zašto za... Zašto ti je kući? Jel' mi sad...